Ovako, ja bih savjetovala svima, pošto sada idu bolji, lepši dani, sunčani dani, idu letovanje i tako dalje, da osobe koje imaju promjene na koži u vidu mladeža se jave lekaru, dermatologu na dermoskopski pregled. Taj pregled traje veoma kratko, nije zahtevan. Lako je doći do dermatologa preko izabranog lekara i da prekontrolišu sebe. U slučaju da ako postoje neke promjene na koži, da se ne izlažu suncu, da koriste određene faktore i da se možda uključe u dalje lečenje. To bi bio ovako savjet kada je u pitanju koža. I neizostavno pitanje solarium. Mladi vole solarium. Da, da, pa znate kako svako voli, mislim svako, ali mladi ljudi vole tu tamniju boju kože, mi volimo tamniju, a oni koji imaju tamniju, oni bele kožu, oni vole svetliju kožu i to je tako, znači čovjek nikad nije zadovoljan. Mlađi ljudi koriste solarium, međutim oni su izbačeni skoro u svim zemljama Evrope se više ne koriste jer je dokazano da se ne kontrolišu. Ako su oni redovno kontrolišu, onda nisu opasni. Međutim, ne postoji obaveza redovne kontrole solarijuma kao što postoji obaveza redovne kontrole rengen aparata, mamografa, skenera i tako dalje. Ne postoji obaveza redovne kontrole solarijuma i sad pitanje da li su oni baš tako, da li su sve te lampe ispravne i da li one daju svetlost baš određene frekvence ili ne. Tako da je najbolje izbjegavati solarijum.